Zdravo svima i dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas ću vam pokazati kako da pripremite kupus ribanac da bude gotov za 10 dana i spreman za jelo, a pakujemo ga u tegle. Najprije je potrebno da skinete površinske listove kupusa, posebno one koji su oštećeni. Sada ću da izmerim da vidim koliko ima ovaj kupus kada su mu odstranjeni listovi. Kilogram i 770. Ovo mi je bitno da znam čisto zbog količine soli. Sada ću da isečem ovaj kupus. Kupus možete nožem da seckate ili jednostavno da ga narendate. Narendani kupus stavljate u neku veću posudu. Možete i ovako da otvorite ovo pa da narendate direktno. Ove listove koji su se odvojili, koje nisam uspela da narendam, ja ću ih ovako sitno naseckati i njih iskoristiti, zašto da ne. Nakon što smo lepo narendali sav kupus, potrebno je da ga posolimo. Na ovu količinu sam dodala otprilike 3,5 kašike takođe najbolje da probate. Meni je ovo super slano. Možda najbolje dodate po 1 kašiku na kilogram ili 1,5 kašiku soli i onda da isprobate da vidite ukoliko je potrebno još da dodate još. Znači po svom ukusu pravite. Uzmite zatim nove čiste rukavice pa ovako dobro istiskajte kupus. Stavljam rukavice zbog toga da me ne bi pekla ova so. Inače možete i bez, naravno, ako vam to ne smeta. Možete u principu da ostavite kupus da malo odstoji, da otpusti vodu, ali ako ga ovako dobro istisnete kao što vidite, dobro pritisnete, evo ne znam da li možete da vidite koliko tečnosti je već on ispustio i koliko se smanjila ova količina. Evo vidite. Što se tiče začina, ja ću dodati malo bibera u zrnu, ovako, neću da mnogo preterujem. I lovorov list. Ovde bukvalno nemam nijedan ceo lovorov list, pošto su svi ovako okrnjeni, stavit ću eto ovako 2 do 3 manja. Zatim ću sve još jednom da promešam, a zatim da napunim teglu. Napunite teglu kupusom. Dodajte i ostatak tečnosti. Kao što vidite, pogledajte koliko on ima tečnosti. Sada bi bilo dobro da stavite onu plastiku, odnosno pritiskač, kako bi kupus bio u ovoj tečnosti. Ukoliko nemate, možete uzeti štapiće za ražnjiće, pa ovako napraviti X i pritisnuti, ili jednostavno možete ovako i da ostavite, ni to nije problem. Jednostavno samo ovako preklopite kupus, odnosno stavite poklopac preko, nemojte da zavrnete, već ostavite 10 dana ovako na sobnoj temperaturi. Povremeno, ukoliko ne stavite ove plastike, povremeno dođete i ovako samo uradite i normalno vratite nazad. 10 dana traje fermentacija, nakon toga možete da zatvorite tegle i da kupus odnesete u podrum. I to je to. Kupus ribanac, eto za 10 dana, veoma jednostavno, a nije potrebno burence, već možete ovako i da jednostavno izvadite kada vam je potrebno, onoliko koliko vam je potrebno, a i zgodno je za čuvanje. Ako vam se već sada jede sarma, a nemate kiselog kupusa, nema potrebe da odete do radnje, da ga kupite. Možete da napravite i za 7 dana da uživate u ukusnoj sarmi. A ako ne potrošite listove, lepo ih zamrznete i stavite u zamrzivač, pa vadite onda kad vam je potrebno. Ovdje imam jednu glavicu kupusa koju ću da izdubim, odnosno da izvadim ovaj koren. Sada ću da otklonim samo ove prve listove, pošto su mačice
prljavi, odnosno ovaj jedan. Sada ćemo sipati malo soli, otprilike 1,5 kašiku soli, pa naliti malo alkoholnog sirćeta. Evo ovako, vrlo malo, čisto, bukvalno 1 kašika. I sada ćemo ovo da stavimo u šerpu koju smo sipali vodu. Uključit ćemo da se kuva. U ovu vodu ću još dodati pola kašike soli, pa promešati. Kada voda krene ovako da ključa, malčice ćemo da smanjimo temperaturu i da kuvamo nekih 5 minuta do 10 ovu donju stranu, pa ćemo okrenuti, a možete povremeno i ovako malo da zalijete. Nakon nekih 10 minuta ja ću okrenuti i možda još nekih 5 minuta kuvati ovu drugu stranu. Samo znači malo da krenu listovi da se odvajaju, kao što vidite oni su već i počeli i donja strana se dobro skuva. I evo dragi moji, nakon nekih 5-6 minuta, kao što vidite, listovi su počeli već lagano da se odvajaju, što je znak da je ovo sasvim dovoljno kuvano, ne želimo da prekuvamo i ostaviti ga malo da se ohladi. Sada je potrebno da odstranimo ovaj tvrdi deo za sarmu, kao što inače i radimo. Sada ćemo da uzmemo svaki list, da malo posolimo, stavimo preko drugi, takođe posolimo. Ovde sam stavila 3, ali su malo veće, ovako ću da ih uvijem kao recimo kada biste sarmu pravili. Vidite, manje ili više možete da slažete i potrebno je da ovo poređamo u teglu. Ukoliko imate pritiskač, stisnite sarmice kako ne bi isplivale gore. A ukoliko nemate ovaj plastičan pritiskač, možete da iskoristite neki plastični poklopac ili jednostavno od drvceta da napravite. Ovu sredinu neću da odvojam jer se nije dovoljno skuvala kako bi se lepo i lako odvojila. Ovde su već onako dosta tvrđi listovi. Možete da dokuvate ovaj kupus pa da opet lagano izvadite, razdvojite listove, a možete da koristite, da ih onako samo smotate i da koristite za kuvanje sarme kada stavljate onako na dno šerpe da ne bi zagorela ili za prekrivanje. Na litar hladne vode sipajte 2 do 2,5 kašike soli. Promešajte sve pa nalijte u teglu. Sad je potrebno da poklopimo teglu i da je ostavimo negde pa onako na nekoj sobnoj temperaturi 10 dana, tačnije 7 dana. 7 dana će biti sasvim dovoljno da se ovo ukiseli, a kada se budu listovi ukiselili, onda je potrebno da ih izvadite. Nemojte da ostavite da se prekisele. Kada ih izvadite, možete da kuvate sarmu, a ukoliko ne želite odmah to da uradite, uzmete i stavite ih u jednu najlon kesu. Dobre su ove sa zip zatvaračima, mada mogu i najobičnije, i stavite u zamrzivač. Na taj način ćete imati gotove spremne listove kupusa za sarmu kad god vam se bude prijelo. Onako dok čekamo ovaj kiseli kupus pravi da dođe, ovo nije loša zamena. A znamo svi da je u prodavnicama dosta skuplje da kupujete ovo, mnogo jeftinije da kupite sveži kupus i da napravite. Nadam se da će vam biti od koristi ovaj video. Ako je tako, nemojte da zaboravite da ostavite like, pišite mi odakle gledate. Ako još uvek ne pratite kanal, zapratite jer vas čekaju razni savjeti i recepti. Puno vas pozdravljam, ćao! Zdravo svima i dobrodošli kod mene na kanal. Danas ćemo da kiselimo kupus, a ono što bi bilo dobro kod izbora kupusa jeste da odaberete neki kupus koji je tvrđi. Zatim je potrebno da odstranite ove spoljne listove. I naravno, ukoliko je potrebno, i nožem da odstranite one delove koji su oštećeni. Inače, mi smo već stavili jednu turu kupusa da se kiseli, a ovo sam želela da usnimim, pa sam napravila još jednu manju količinu.
a i između ostalog volimo mnogo kiseli kupus tokom zime i sve se pojede što za salatu, što za sarmu, pripremu kuvanog kiselog kupusa ili podvarka. Kupus naravno nije potrebno da perete, a ukoliko je potrebno odstranite ovaj koren ako ovako baš jako viri. Ili jednostavno ako je baš prljav, ja volim to da odstranim. I sada bi bilo dobro ako imate bušilicu da njome probušite koren jer mnogo olakšava i ubrzava sam proces. Ukoliko nemate, onda nožem odstranite, odnosno napravite udubljenje u kupusu. U svako udubljenje u kupus stavite malo soli. Sada je potrebno da kupus poređate u jedno čisto burence. Ukoliko imate veće glavice, njih možete jednostavno da isečete na pola. A možete naravno i između da dodajete ribani kupus. Na 10 litara vode potrebno je sipati 300 g soli, pa sve to dobro promešati, kako bi se so lepo rastopila. Tu vodu zatim nalivamo u burence i ponavljamo postupak, odnosno pravimo istu količinu vode i soli i sipamo u burence dokle god ne napunimo bure skroz do kraja, tako da voda pokrije kupus. Znači kupus ne sme da bude u kontaktu sa vazduhom nikako. Mora da pliva u vodi. Ono što bi bilo dobro jeste da stavite pritiskač, odnosno ovu plastiku koja će pritisnuti kupus kako bi on bio u tečnosti. Sada je potrebno da preko stavite jednu krpu, pamučnu, pelenu ili gazu koju ste prethodno oprali u čistoj vodi, znači nikako da ne koristite omekšivač. Zatim je potrebno da pritisnete ovako nekim teškim predmetom, ja sam u ovom slučaju uvila ciglu u najlon kesu i da dobro zatvorite kupus. Povremeno je samo potrebno da proverite ukoliko se stvori ona pečurka što kažu odozgo. To će se zalepiti sve za krpu koju ćete vi skinuti i staviti zatim drugu. Kupus je potrebno da ostavite na nekom toplijem mestu kako bi se brže ukiselio. Nadam se da će vam se dopasti ovaj recept i da ćete uživati. Puno vas pozdravljam, ćao!